Gužva jenjava, ali je to trebalo i dočekati. Na ulasku u Srbiju formirani su dugački redovi koje nije smanjila ni činjenica da su svi punktovi bez prestanka radili sve vreme. Neću krenuti vikendom sigurno više. Mi smo naviknuti na ove patnje, mislim, godinama i nama nije ništa čudno. Ćete drugačije da krenete sad kad se budete vraćali da ne kačete vikend? Pa mislim da će da bude bolje, ali to samo oni znaju. Baš to da su svi krenuli ka Srbiji za vikend i jeste problem. Zbog velikog broja vozila stvaraju se čepovi, samim tim i velike gužve. Osnovni razlog što je velika gužva na graničnim prelazima je taj što se saobraćaj koncentriše u samo 3 dana. Veliki broj lica i vozila, uglavnom naših državljana kao i državljana susednih država, vraća se povodom godišnjih, novogodišnjih praznika. Ova gužva koju vidite sada trebala bi da se normalizuje negde oko 17 časova. Prema podacima granične policije, samo u prethodna 24 sata prelaze je prešlo preko 10.000 vozila i 40.000 ljudi. To je praktično dvostruko veći broj od uobičajenog. Isti broj zabeležen je i u subotu. Ovakve dugačke kolone vozila koje vidite praktično su i poslednje u ovoj godini kada se govori o tome da treba neko da uđe u našu zemlju. Međutim, iste takve gužve već nas očekuju za pravoslavni Božić, ali iz drugog smera, prilikom izlaska iz naše zemlje. I ponovo će na udaru biti dva prelaza koji se nalaze na autoputevima, Horgoš i Batrovci. Nadležni savetuju da izbegnete polazak u to vreme, a time i mogućnost da provedete i nekoliko sati u koloni.